prošlost je sasvim drugi svet. Tamo se stvari drugačije rade. Ipak, izgleda da je prošlost još uvijek prisutna i proganja nas. Ali ne treba da se plašimo prošlosti. Budućnost je ta koja treba da se plaši. I? Šta se dešava sa učiteljem Splinterom? Ne razumem. Zašto tako naporno vežba? Malo se čudno ponaša u posljednjih mjesec dana. Sinovi moji, napustit ću vas na nekoliko dana. Dok budem odsutan, hoću da budete naročito oprezni. Znači, nemojte da napuštate jazbinu dok se ja ne vratim. Leonardo, ti ćeš da budeš odgovoran. Pazit ćeš na ostale. Ali gde ideš, sensei? Ne brini se, uskoro ću da se vratim. Još jednom ću da postavim pitanje, šta se dešava sa učiteljem Splinterom? Ne znam, ali momci, zar se ne sjećate? Isto ovako je otišao i pre 3 godine. Da, ali... gde? Možda ima devojku. Ej! Postoji samo jedan način da saznamo šta učitelj Splinter namerava. Pratit ćemo ga. Rekao je da ne bismo trebali da napuštamo jazbinu. Isto tako je rekao da ti paziš na nas, pa onda pazi na nas. Dok mi pazimo na njega. Okej, ovo je bilo jezivo. Ovo je tvrda stena. Da, kao i tvoja glava. Možda se ovdje nalaze neka vrata ili tako nešto. Znate, pesma mi je bila poznata. Ali simboli, do sada nikad nisam video takve. Znači, izgleda da nam je sensei klisnuo. Možda jeste, a možda i nije. Sensei nas je isto tako naučio da tamo gdje postoji volja i neka UV svetla, uvek postoji put. Lepo rečeno, Doni. Imaš li kredu u svojoj čarobnoj torbi? Ovo bi trebalo da posluži. Dobro, Leo. Pokušaj. Pa, hajde da probamo. Je li uspjelo? Nema šanse. Znate, nešto mi se čini da ovo i nije baš tako dobra ideja. Jel idete, momci? Gdje smo sada? Definitivno ne na zemlji. Ali, ako moram da pogađam, onda bih rekao u nekoj vrsti sveta između svetova. Između dimenzija.
Nexus. Misliš kao neka vrsta preklapajuće podsvemirske zajednice? Šta je? Doni nije jedina kornjača koja gleda ratove zvezde, znate? Pazite dobro, momci. Još jedno od ovih vrata se otvaraju. Čekajte, možda ne žele da nas povrede. Šta si rekao, hrabri vođo? Nemamo vremena za ovo, a mislim da nemamo ni izbora. Čoveče, ove stvarčice su malo jake. Moj mačevi! Leo ima pravu ideju. Približimo se ovim glupanima. Čuvaj! Preliminarni meč grupe je završen na 54,2 Guragona. Gom Tai su eliminisani iz daljeg takmičenja. Sad, ako biste vi Slogatonci... Slontagonci? Ti pričaš nama? Ha? Čekaj, stani malo. Ovo nije ispravno. Mora da je došlo do neke greške. Gom Tai su trebali da se bore sa Slogatoncima, ne sa vama. Zemljanima. U stvari, jedini registrovani zemljanin je Hamato Splinter. Hamato Splinter? Učitelj Splinter? Gde je on? Ovo ne bi trebalo da bude ovako. Moramo da promenimo raspored borbe između Gom Taija i Slogatonaca. Sto mu oklopa, šta je to? Ne znam i nije me briga. Što pre pronađemo učitelja Splintera, to ćemo pre da bacimo u vazduh ovog pametnjakovića. Pa, bar nam je Gioi poznat. Sve što se sećam o Gioiju je da radi za onog kretena ultimativnog ninđu. Kladim se da učitelj Splinter ima informacije o ovome. Izgleda da zna mnogo više o tome šta se dešava sa tim ultimativnim ninđom od onog što nam je rekao. Čoveče, ako vidimo onog ultimativnog ninđu, ima da ga... Kog mu oklopa? Učitelju Splinter! Drži se, sensei! Dolazimo! Pravila Nexus borbe jasno navode da ne sme da bude spoljnog uticaja na takmičare. Bravo. Ko je bio onaj tip? Trebalo je da ostanete kod kuće, a ne da me pratite ovamo. Leonardo, jako sam razočaran. Žao mi je, sensei, ali samo sam... Nemoj da kriviš Leo, učitelju Splinter. Ja sam ga nagovorio na to. Pobeda za Hamato Splintera iz dimenzije treće zemlje. Zaštitite učitelja Splintera! O, ne,
ne. Dađin nije neprijatelj. Dobra borba, druže. Baš sam se nadao da ću da te izlemam. Skoro i da jesi, stari prijatelju. Ovo je bila najbolja borba. Domo arigato. Trebala bi vam biti čast što imate takvog senseja. On je ovde legenda. Stvarno? Hoćete da kažete da vam nije ispričao ovu Dajhameru? To je duhovito, baš duhovito. Molim vas da mi dozvolite da vam ispričam malu priču o vašem senseju. Stvarno ne bih želeo da ti dosađujem, stari prijatelju. Uopšte mi nije teško, druže. Slušajte, deco. Kroz mnoge vekove i mnoge svetove, najveći ratnici su uvek tražili velike izazove. I tako je došlo do toga da se stvori ovo mesto. Nexus, gde stvorenja iz mnoštva različitih svetova mogu da se bore protiv dostojnih izazivača. Turnir Nexus borbi, mesto gde ratnik može da dokaže da je jedan od najjačih i najveštijih u svim svetovima. Sensei vašeg senseja je jednom bio šampion Nexus borbe. Nedugo nakon toga, vaš učitelj se priključio takmičenju. Mnoge je iznenadio i zadivio svojom hrabrošću, veštinom i čašću. Ali njegov uspeh ga je doveo u finalnu borbu protiv jednog od najjačih boraca. Drako! Jedan splinter, noga mu je slomljena u borbi, izgledao je beznadežno. Borba je bila zaustavljena i splinteru je data mogućnost da se preda. Ali, on nije hteo. Bilo mu je dozvoljeno da pričvrsti nogu i da nastavi s takmičenjem. Se vontanskom pesnicom nisam mogao da verujem kada je Splinter uspeo da pobeđe Drakoa sa slomljenom nogom. Najiskrenije bio je najbolji od najboljih tog dana. Splinter je bio novi šampion velike tuče. Wow! Naš sensei, najveći ratnik u svim svetovima? Nije to ništa. Ovo je strava! Pobjedio sam na takmičenju, to je sve. To je kao da smo saznali da nam je otac Superman! Ali čekajte, ima još toga. Mračna dela su se pokrenula tog dana. Da si šampion? Misliš da si bolji od mene? Razmisli još jednom.
mladi Zeka samuraj bi bili uništeni da se Daimio nije umešao i koristio svoje mistične ratne veštine. Od tada nismo ništa čuli o njemu. Wow, to je tako nekako cool. Počastvovani smo tvojim povratkom, sensei. Ja sam taj koji je počastvovan. Ne mogu da ti objasnim koliko mi je drago što vidim svog dobrog prijatelja u kategoriji hrabrih ratnika. A sada su i tvoji sinovi došli da se takmiče. Zaista veliki dan. Oni su trebali da ostanu kod kuće. Časni Daimio, 4 zemljanina nisu propisto registrovana. Ipak dobili su borbu u kvalifikacijama. Odlično. Onda mojom odlukom priključit će se u takmičenju. Ako se ti slažeš, moj prijatelju. Mislio sam da možda još uvijek nisu spremni da se takmiče. Ali možda sudbina pokazuje da sam isuviše zaštitnički nastrojen otac i da su moji sinovi odrasli. Mogu da se priključe. Priključimo se, priključite! Onda smo se dogovorili. Ali ima još jedno pitanje časti koje moramo da razrešimo sa mojim sinom. Šta je ovo? Neka prevara? Nije prevara, kunem se. Časni sensei, kada smo se posljednji put sreli, znam da sam izazvao Leonarda na smrtnu borbu. To sam uradio ishitreno. I ponizno se izvinjavam za moje izdajničko delo prema tvojoj porodici. Molim vas za oproštaj. Vidi ko se to prekrio novim licem. Tvoje izvinjenje je bilo vrlo milostivo. Prihvatamo ga. Žao mi je, sensei, ali mislim da ne mogu da se takmičim. Moji mačevi su slomljeni. Oče, moramo da mu pomognemo. Naravno, imamo palatu sa izloženim mačevima. Ne plaši se. Tio iđe obezbediti da se ti mačevi poprave i donesu do tebe. Kako želite, gospodaru? Dođite. Sljedeća faza turnira samo što nije počela. Ratnici, oputovali ste iz mnoštva različitih svetova i želim vam dobrodošlicu u turnir Nexus borbi. Su izgubili borbu, čestitam na hrabrosti i odvažnosti. A onima koji su prošli kvalifikacije, čestitam i kažem spremite se za sljedeću rundu. Jer sad je vreme, neka počne sljedeća runda turnira Nexus borbe. Traximus! Pusti me da vidim. Cool! Wow! Molim vas, prijatelji moji, dozvolite mi da vas ispratim do sljedeće arene. Kao što možete da vidite, ovo je paviljon bivših šampiona, nešto kao dvorana slavnih. Ovdje su dve statue koje vas vjerovatno interesuju. Wow! Strava! Zamisli, naš sensei i njegov sensei imaju statue u dvorani slavnih. Dođite, moramo da idemo. Momci, ako nemate ništa protiv, volio bih da ostane malo. Stići ću vas kasnije. Zapamti, Leo, nemoj ništa da diraš. Sve što razbiješ, platit ćeš, batice. Samo idite, doći ću brzo.